kome se nalazimo na punktu za vakcinaciju na zatvorenom bazenu u Pirotu. Doktorka Milena Dimitrijević, predsednica Gradske skupštine iz tima za poziv na vakcinaciju. Doktorka, dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro i vama. Kako se odvija sam proces vakcinacije i da čujemo kako su se Piroćanci vakcinisali i kako se odvija vakcinacija u celom Pirotskom okrugu, da li su brojke zadovoljavajuće? Ovako, posao imunizacije, odnosno vakcinacije, je praktično postao rutinski posao. Uigrali smo se svi u ovoj priči, što je dobro. Vakcinacija se odvija odlično, mogu da kažem. Procenat nije loš, 45% građana Pirota su dobili bar prvu dozu vakcine, što je dobar rezultat, dobar je obuhvat, međutim on može biti i bolji i treba da bude bolje. I sada je, uglavnom su se stariji vakcinisali, sada je red i na mlađu populaciju da dođu i vakcinišu se. I u toku ove nedelje nije potrebno zakazivati vakcinaciju, znači može i mogu i građani koji se nisu prijavili preko e-uprave, a dostupne su nam Sinopharm i Pfizerova vakcina. S tim što za Pfizerovu vakcinu je neophodno zbog čuvanja i otvaranja bočica da se prethodnog dana građani koji su zainteresovani jave i sutradan dolaze na vakcinaciju. Država je dala i određene benefite, tačnije od sinoć, od ponoći je počelo prijavljivanje za 3000 dinara za građane koji su se vakcinisali. Da li je to donekle doprinjelo da se malo poveća broj vakcinisanih građana, prosto koji su vaši neki podaci? Ja podatke nemam, međutim, juče je recimo bila gužva ovde, juče je oko 700 osoba vakcinisano, od toga 334 su bile prve doze. Ja kažem, to je verovatno za one ljude koji su razmišljali da li da se vakcinišu ili ne, pa je to prosto bio možda motiv, da kažem, nagrada od 3000 dinara. Neka je i to motiv, pre svega važno je zbog našeg zdravlja, zbog našeg imuniteta, virus jeste nepredvidiv, situacija je i dalje nesigurna, takva je procena, mada smo juče imali samo jedan dokazan slučaj COVID-19. Međutim, kada pročitate podatke koje izdaje svakog dana Zavod za javno zdravlje i saopštenje za medije, ono što je zabrinjavajuće to je da od 1.4. do 30.5. ove godine 60 osoba u opštoj bolnici Pirot je preminulo od COVID-a ili sa COVID-om. To je veliki broj, znači nema igre sa virusom, jedini način da se izborimo to jeste vakcinacija. Vakcinacija se trenutno odvija samo na punktovima na zatvorenom bazenu. Vakcinacija je bila i u prostorijama tehničke škole, u njihovoj fizikulturnoj sali, s obzirom na to da se smanjio, da kažemo, taj broj vakcinisanih. Da li su neke ekipe pripravne i na koji način funkcioniše sama vakcinacija? Svakako, sad radi samo ovaj punkt i to je sasvim dovoljno za ovaj broj građana koji se prijavljuju. Što se tiče punkta koji je oformila praktično opšta bolnica, odnosno Gradska uprava Pirot u prostorijima tehničke škole, to jeste bio jedan moment kada je veliki broj građana, kada je prosto bila gužva i to je bilo rešenje, međutim sada nema potrebe za tim, a ekipe Doma zdravlja se organizuju i uglavnom vikendom, sprovodili su i vakcinaciju po selima, a negde oko 1000 ljudi po selima je dobilo vakcinu tako što su ekipe Doma zdravlje otišle i vakcinisali tamo građane, tako da nije imalo potrebe da dolaze ovde. Kako ste vi zadovoljni samim radom tima, s obzirom na to da ste vi na čelu tog tima za vakcinaciju, koordinisali ste i sa ljudima iz gradske uprave, sa opštom bolnicom, sa domom zdravlja, sa građanima, prosto vas i sretno često, evo svedoci smo toga, Pirot je mali grad, da pitaju, da se raspitaju o mogućnostima, kako ste zadovoljni, kako su Piroćanci reagovali samim tim što je dostupno, evo 4 vakcine su nam dostupne. Ja kažem svaka čast i veliko hvala
zdravstvenim ekipama Doma zdravlja Pirot koje rade ovaj posao fenomenalno. Mi iz gradske uprave i ispred tima za vakcinaciju trudili smo se maksimalno da pružimo i logističku i finansijsku podršku. Mi smo svakodnevno u kontaktu. Vrlo često mi dobijamo pozive u gradskoj upravi gde pitaju ljudi kada neke stvari nisu jasne ili kada imaju neki problem i stvarno se trudimo da maksimalno olakšamo i da pomognemo i to upravo govori o visokoj društvenoj svesti, o kolektivnoj odgovornosti svih nas, jer bez toga ovaj posao ne bi uspeo. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama. A pre nekih mesec dana stigle su 120.000 doza AstraZeneca u Srbiji, tako da je ova vakcina dostupna i u Pirotu. Prošle nedelje jedan dan samo bilo zastoj za ovu vakcinu. Šta se dešava sa Sputnikovom vakcinom? Čućemo u narednim minutima od Bojana Ranđelovića, koordinatora iz tima za vakcinaciju. Dobro jutro i hvala i vama na vremenu. Dobro jutro, hvala i vama što ste nas pozvali. Evo da čujemo, AstraZeneca je stigla, oni građani koji su već krajem februara počeli da primaju prvu dozu, mogu da prime i drugu dozu, šta je sa ruskom, odnosno Sputnik V vakcina? Što se tiče AstraZenecine vakcine, bilo je jedan dan zakašnjenja, ljudi su već sutradan primili svoju dozu AstraZenecine vakcine i taj proces revakcinacije AstraZenecinom vakcinom je trajao negde oko nedelju dana, sada trenutno također je bio zastoj što se tiče Sputnikove vakcine, umeđu vremenu je stigla i Sputnikova vakcina i što se tiče nje uredan je proces revakcinacije Sputnikovom vakcinom, a također i ljudi koji su se prijavili za Sputnik dobili su svoje prve doze Sputnik vakcine. Trenutno su dostupne dve vakcine bez zakazivanja, to su Sinopharmova i Pfizerova vakcina. Što se tiče Sputnik i AstraZenecine vakcine, termini za vakcinaciju, odnosno revakcinaciju, idu preko e-uprave, preko unapred zakazanih termina za građane. Ono što je lepa stvar jeste da je i veliki odziv meštana u pirotskim selima koji su iskazali interesovanje za vakcinaciju. Vakcinisano je i dosta ljudi u romskom naselju, odnosno u mesnoj zajednici Rasadnik. Kako je protekao ovaj proces? Mi smo imali otprilike pre više od mesec dana dosta zahteva, uglavnom starijih ljudi i meštana sela, da dođu ekipe Doma zdravlja i da ih vakcinišu u selima. Mi smo na taj zahtev odgovorili tako što smo predstavnike mesnih zajednica pozvali i dali im naloge da naprave spiskove zainteresovanih svojih sugrađana, odnosno meštana tih sredina, uglavnom starijih ljudi, i oni su nam dostavili sukcesivno spiskove i vakcinisano je negde oko 1000 meštana skoro svih sela. Taj proces vakcinacije je trajao negde oko mesec dana i prošle nedelje je on završen. Takođe, umeđu vremenu je stigao zahtev Roma iz romskog naselja i takođe smo i njima izašli u susret i ekipe Doma zdravlja su obavili taj proces vakcinacije u romskom naselju u Roma. Šta je sa onim građanima koji u trenutku nisu mogli da prime vakcinu? Znamo da ukoliko neko imao šok mora da ide do Niša da bi primio vakcinu, ti troškovi, da kažemo, se ne refundiraju, idu direktno iz džepa građana. Prosto i nas zovu u televiziji da pitaju upravo o ovoj temi. Koji je vaš stav? Pa naravno, država, pošto tokom procesa vakcinacije pojavili su se i takvi slučajevi da su u kliničkoj slici u prethodnoj istoriji bolesti imali anafilaktički šok, odnosno neku alergijsku reakciju na neko medicinsko sredstvo, i upravo ti ljudi su bili obazrivi što se tiče primanja vakcina. Oni se u tom trenutku nisu vakcinisali, ali umeđu vremenu država je vrlo brzo reagovala i omogućila upravo tim ljudima da se vakcinišu u kliničkom centru u Nišu pod nadzorom anestezijologa, i bilo je na spisku oko 100 i nešto takvih ljudi koji su imali anafilaktički šok ili neku alergijsku reakciju. Od 120 ljudi nekih 40-50 građana se odazvalo u tom trenutku prilikom aplikacije vakcine neke neželjene reakcije. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama.
Poštovani gledalci, čuli ste, javili smo se sa punkta na zatvorenom bazenu u Pirotu. U toku je vakcinacija građana, trenutno nema gužvi. Verujemo da će se brojke pokazati kao dobre u smislu toga da će rasti broj vakcinisanih, a da će se smanjivati broj novo obolelih od koronavirusa, čemu svakako doprinosi proces vakcinacije i kolektivnog imuniteta, za koje se nadamo da će u narednih mesec dana biti još bolji. Studio.